Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati jedan veoma zanimljiv zadatak, gde ćemo primjenjivati adicione formule za tangens. Potrebno je da nađemo tangens ovog ugla x ovde. Kako bismo to mogli doraditi? Sad mi ne znamo koliki je taj ugao da bismo mogli da primjenimo tangens, ali ako pogledamo ovu figuru ABCD, ta figura je kvadrat. E sad... Kad mi imamo kvadrat, mi znamo da su svi njegovi unutrašnji uglovi 90 stepeni, onda imamo ovde stranicu AC. Šta je stranica AC? Stranica AC je diagonala ovog kvadrata, što znači da će ona te uglove od 90 stepeni da deli na uglove od 45. Tako da ćemo ovde imati da je ovom diagonalom AC taj ugao ovaj veliki podelje na dva ugla od po 45 stepeni i onda mi možemo da uzmemo da nađemo kolika će biti vrednost ovog celokupnog ugla, znači da tražimo neki ugao, možemo ga nazovemo z ili y, sve jedno ove recimo možemo nazovemo y ovaj z i taj ugao z će nam biti x plus 45 stepeni, odnosno x plus y. Pa kako ja tu mogu da dobijem koliko x? Pa mogu da dobijem tako što od z oduzmem 45 stepeni. I sad, ako ja hoću da nađem tangens ugla x koji se ovde traži, ja ću zapravo naći tangens od ugla z minus 45 stepeni. A šta je to? Pa to ćemo dobiti tako što primenimo adicionu formulu za tangens. Dakle, to će biti tangens z minus tangens od 45 kroz 1 plus tangens z puta tangens od 45 stepeni. I to je sada dalje jednako. E sad mi tangens c trenutno ne znamo, pa ćemo da ga prepišemo, ali znamo da je tangens od 45 stepeni po tablici jednak jedinici, a dole imamo 1 plus tangens c puta opet tangens od 45 je 1. Dakle, tu ćemo množiti sa 1, pa kada tangens c množimo sa 1, to je isto tangens c. Dakle, ovde vidimo da bismo u potpunosti rešili ovaj zadatak da mora se nađe taj tangens ugla C. odnosno tangens tog celog ugla. Da bismo to uradili, posmatrat ćemo prvougli trougao koji će imati temena A, E, D. Znači taj prvougli trougao, je sad kod tog prvouglog trougla mi imamo ovo A, E, D hipotenuza, a da su ove stranice A, D je kateta i D, E je takođe kateta. I kako mi možemo da dobijemo tangens nekog ugla, tangens ovog ugla C? Mi možemo tangens tog ugla C da dobijemo tako što nađemo odnos između naspravne i nalegle katete. Znači ovde imamo naspravna kroz nalegla. E, šta je nam ovde naspravna? Znači imamo ovde ugao set, naspravna je ona koja je preko puta. Pa koja je preko puta? Preko puta je ova stranica koja je dužine 6 plus 2. Znači, naspravna ima dužinu 8, a koja je nalegla, dakle koja leži? Pa ova leži na tom uglu i ona je dužina 6, pošto je ovde u pitanju kvadrat. Jer i ovde sa desne strane BC je 6, tako da će ona biti 6. Dakle, to je 8 šestine, pa to možemo skratimo sa 2 i dobit ćemo da je to 4 pećine. Dakle, dobijemo da je tangens set 4 pećine. Dakle, to će dalje biti jednako. Umesto tangens set pišemo 4 pećine, pa će to biti 4 pećine minus 1 kroz 1 plus 4 trećine, ovo puta 1 više nećemo pišemo, to je dalje jednako, ovu jedinicu možemo napišemo kao 1 kroz 1, pa proširimo sa 3 i ovu donju napišemo kao 1 kroz 1 i proširimo sa 3, dobit ćemo da je to 4 trećine minus 3 trećine kroz 3 trećine plus 4 trećine, a to je dalje jednako 4 trećine minus 1 trećina, to je 1 trećina, 4 trećine plus 3 trećine, to je 7 trećine, pa možemo skratimo Ovaj jedan unutrašnji, jedan spoljašnji član i možemo pomnožiti ovako spoljašnji sa spoljašnjim, unutrašnji sa unutrašnjim. I dobit ćemo da je to jednako, spoljašnji je 1 puta 1, odnosno to je 1, a unutrašnji je 7 puta 1, odnosno 7. I dobijemo rezultat da je tangens ovog ugla x jednako 1 jednoj sedmini. Nadamo se da je zadatak bio zanimljiv, primjenjivali smo adicione formule vezano za tangens. To je to što se tiče ovog lepog zadatka, vidimo se sa novim lepim zadacima uskoro, pozdrav svima!